Koji je psiholog? Pozdrav Srbiji, šta ima? Ja sam Serbian Freddy. A dobro, sve u redu. Nemoj se. Ja sam Serbian Freddy i danas pravim jedan mali tutorial video. Danas ću vam pokazati kako da igrate igre sa nekih konzola na vašem računaru. Kao što znate, ne možete igrati neke konzole na računarima, pa zato postoje programi koji se zovu emulatori. Pomoću njih možete da otvarate ROM i ISO fajlove koji sadrže igre i moći ćete da ih igrate baš kao na vašem starom PlayStationu, SNESu, ovom Game Boyu i ostalim tupavim stvarima koje postoje. Ne znam, hajdemo da krenemo. Prvo ćemo da otvorimo internet pregledač, mislim, zar nije očigledno? Usput, na današnji dan... nema veze. Nešto se zaznu. Prvo ćemo da ukucamo emulator zone. To vam nudi najveći broj emulatora, kao što vidite. Ima svakakvih konzola, PlayStation, ovaj, ovo čubre. Jej, Mario i Sonic! Svašta. Ok, ovdje li evo možete lako da izaberete konzolu. Ja želim da vam pokažem kako ide Sony PlayStation. Otvorit ćemo. Evo, pišu neke gluposti. Ima mnogo stvari koje možemo reći, tako da, ovo su neke osobine. E, ovdje možete da izaberete emulator. Međutim, najlakši za PlayStation, ako hoćete baš njega da emulirate ovaj privrh, SPSXE, šta god. Na njemu možete igrati Silent Hill. Wow, to je baš čudesno. Hajde da skinemo verziju 2.0, ona ima nešto više od megabajta, to ćemo odmah da skinemo i sačuvamo, okej. Otvorit ćemo ovo WinRAR-om, mislim, ko još nije instalirao WinRAR. I ovo ćemo da prebacimo u datotekicu koju ću da nazovem... Okej, sve ćemo da izaberemo i prebacimo u Keva je strava. Ok, evo ga, šta me briga, to je zapravo većina ovog programa, vratimo se u pregledač i sad ćemo da ukucamo igru koju želimo. A ja želim da vam, šta će meni ovo, danas želim da vam pokažem kako igrati Mega Man X. Da. Evo, možete da izaberete Mega Man igru, ajde da otvorimo četvorku koja je moj favorit. Evo nas na Emo Paradise, tu najviše možete da skidate igre. Eto, evo neki gameplay screenshotova. Zero je strava! Znači, scrollujte dole i pronaći ćete ovaj direct download links, baš tako mora da piše. I kao što vidite, ovo ima baš puno megabajta. 367. I sad nema pojma zašto ovo neće odmah da mi se učita, bog za zašto, evo klik ćem, opet neće. Evo ga. Ok, morat ćete da ukucate prvi put ili bog zna koji put captcha da biste ovo uradili. Kliknemo na dugme i naš odgovor treba da ukucamo u ovo polje dole. Ura! Dokažimo da smo ljudi pomoći da se borimo. Molim vas ukucite slike na zidu. Imamo ovu tupavu reklamu koju su udeliđe... Budite život, dajte naći, dajte da udaći glas vaš. Okej, koga briga. On je, wow, ja sam namerno, nemam pojma ni da li treba da pišem pravilno velika slova, ali koga briga, valjda ne mora. Pripremamo vaš download, skrinite dole i dobit ćemo link. Eh, evo ga. Sada kliknem na download Mega Man X, sačuvam to i sad ćemo da samo trenutak, da se stvori ono. Evo ga, brzo je počelo. Dakle, ja ću da pauziram video dok se ovo ne skine i nemojte da vas lažu brojke. Evo vidite, povećava se. Ok, ja ću časkom da pauziram snimanje. Vidimo se nakon toga. Ćao. Najseksi slavić je Dinke Draše Nurtaka ovde. Ove nepomerenje vazijskinice žele da vas upoznaju. Ma jel, nikad mene nisu čule. Dejtujte se sa fantastičnim ruskinjama online? Ne, poznata kao najbolja svemirska strateška browser igra. Znate šta? Procesor na drugom kompjuteru na kom igram sve igre je skroz zajebo jer ima 1 GHz i neću da igram zbog toga. Nema za ljudi, hajde da se vratim na priču. Konačno se skinuo Mega Man 6X. Hajde da otvorimo i tu arhivu. Pa možete da prebacite ove stvari bilo gde.
Ajde da ih prebacimo u ovu, u ovu stvar, kao je obično. Samo da vidim. Ima okej, valjda se prebacuje. E, strpite se sad malo, zaboravio sam da i za ovo potrebno vreme. Ali šta me boli dupe. Šalim se, ljudi. Budimo malo ozbiljniji. Mislim, stvarno. Ako čujete iterator, ovaj kompjuter, zapravo, ma dobro, videli ste uvodu, ne treba da vam pričam. Šta god, ne, ne mogu ovo ni da mrdam. E, konačno. Evo, prebačeni su Bini Q fajlovi, on boje vam trebaju za PlayStation i to je to. Hajde, zatvorim ovo da mi ne smeta. Kao što vidite, evo ga je, se ispredeći, podržite ga tako što kupite Android verziju, ali kome će na Androidu? Ok, ovdje možete da podesite razne stvari, hajde časkom da podesim ovaj gamepad, kako ga zovu. Ok, Illuminati je na 5, 360 je D, krst je S, krst, šta god. Ok, sve ovo ostalo je u redu. Da, i sada, hajde da probamo da pokrenemo igru. Šta mi se dešava s kompom? Nije ovako neobično. Ok, treba da otvorite bin file. Šta se dešava? WTF? A, dobro, evo nas. Uživajte u ovom fantastičnom trou. Pritisnite Alt Enter za full screen. Ura! Možete da podešite rezoluciju kako treba u glavnom meniju, znate vi tu. Kao što vidite, ova već deluje odlično, mislim, PlayStation na kompjuteru to deluje baš cool. Znači, hajde da preskočimo ovo đubre, dosadno. Ura! Mgamanu, Aksufur! Hvala što si mi ponovio, naratoru bezredni. Okej. Okej, izvinite, obezno, biramo igrača, X, kako da ne, X. Još jedan dosadan intro, jer ovo Darth Maul. Ma koga briga. Ok, i ostale gluposti. Dakle, kao što vidite, igra ok, radi, ali dobro. Za 3D igre će vam trebati malo više, mislim, malo jači procesor i radna memorija, možda i grafička. Ok, super, radi. Ubao sam kontrole, kao i što ja volim. Zapravo nisam, jebi ga. Jebi ga. Trebalo je krst umjesto onoga. Ne bre. Trebalo je kvadrat umjesto kocke, ne veze. Ne, više ne mogu ni da pričam. Ok, dok se ja malo prljačim po ovoj igri, ja ću još malo da vam ispričam o ovom emulaciji. Ups. Dakle, kao što vidite, postoje više različiti fajlovi za romove. Ja, ko sam se izgubio, ne mogu da igram zbog ovoga. Spamuj. Dakle, uživajte u ovom malom gameplayu. What the fuck? Nisam znao da ovo može. Znači, šta me briga. Dakle, kao što vidim, ja ne mogu da se koncentrišem da vam pričam, ali potrudit ću se. Što ćeš bre mali? Vita, ne mogu da se koncentrišem ni sekundu. Dakle, možete ovako da emulirate mnoge stare konzole. Wow, crko sam. Možete da emulirate stare konzole. Nećete imati problema ako vam je dobar kompjuter. Mislim, meni je dovoljno dobar za PlayStation i Nintendo 64. Možete emulirati svašta, možete i Atari čak da emulirate. Ili one stvari u igronici, zaboravio sam kako se tačno zovu. Nemam pojma šta radim više. Kill i gun. Okej, evo vratanca. Okej, ovo je više postao jedan gameplay nego... Okej, ne bih više da pričam, ali šta me briga. Dakle, ne bi trebalo da imate problema. Ako imate neki problem s emulacijom, pitajte u komentarima. Ja sam emulirao svakakve sisteme. Mislim, svakakve u mom životu. I tako dalje. Nine! Ok, dosta ste vidjeli od ove igre. Vidimo se u sljedećem videu. Ljudi, ne zaboravite da lajkujete, komentarite i subscribe-ujete moj kanal ako hoćete gameplay-ove svakakvih čudnih igri. A i ostale tutoriale koje retko pravim, ali šta vas boli, usubajte me! Nadam se, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!